prisutni, dobroveče, dobrodošli. Obrazovanje i nauka služe plemenitim ciljima, stvaranju boljeg čoveka i društva. Nema bolje prilike nego da se večeras o tome progovori. Besedništvo je, kažu, dar koji omogućuje da se u duši drugih izazove osjećanje kojim smo sami proživljeni. A ja se danas radujem proslavi slobode, a pre svega rađanju ustanove koja označava obnovu kao i promenu. Jer ona pred nama i svemogućim Bogom traje duhom svetosavlja i prosvetiteljstva. Ide putem započetim u našem srpskom narodu dugom 10 vekova, naša škola. Svako podizanje škole je jedno vaskrsenje, dokaz da nad razumom postoji nadrazum, jer svaka je škola veća od nas i dublja od naše pameti. Takav hram, hram znanja, gradi nas, a ne mi njega. Ne skupljamo za hram, već skupljamo sebe. Svaka škola ima najveći raspon krila, da bi se mogla održati na dampisima i provalijama, da bi nas moglo učiti šta da radimo i kakvi da budemo. Zato upriličimo zmajovinu krilaticu, dižimo škole. Tako ćemo sve što smo imali u prošlosti osigurati za svoju budućnost. Preko njih ćemo progledati, uspravit ćemo najvidniji putokaz. Sada, kada su nam vidici zaklonjeni. Podižimo školske oltare na starim, širokim temeljima, baš sada, kada nam je svaki koren pomeren, a temelj poljuljan. To je zdanje najdublje, najvedrijeg smisla, baš sada, kada nam je svaki smisao zamućen. Srpska škola je jedna od najvećih čuda našeg najvećeg čudotvorca Save. I to čudo je svima nama poklonjeno. A čudo je sve. I šta škola pruža i koliko je značajna. Čudo je i to što se danas često i odričemo, preziremo, ne poštujemo. A ona nas podiže, uliva hrabrost za put kroz život, čuva zdravlje, jer brine o odrastanju i pravilnom formiranju deteta, brine o svom narodu, jača nam srce i osvetljava duh. Zato moja pozdravna reč večeras slavi njenu magičnu moć i njen opsežan smisao. Ne živi čovek o samome hlebu, on ima razum i srce koji zahtevaju da sebe nahrane. A kada čovek nosi u razumu i u srcu svome želju za znanjem, taj korača ka sigurnoj pobedi. Prastara je propoved o školi, prastara i uvek nova. Ona nevidljivo pokreće kolo ljudskog života. Nju nije teško poštovati i nije teško slaviti. Neka naša deca dolaze u taj hram kao u svoj najdraži dom. Neka s ljubavlju i marljivo uče, uz predanost i stručnost svojih učitelja. Neka svako razvije sve svoje potencijale. Neka izraste u zdravu i ostvarenu ličnost, spremnu i osposobljenu da se bori sa svim životnim nedaćama. Da istrajava i kad padne, da zna i može da ustane. Neka se u procesu školovanja vratimo vrednostima koje je ovo vreme pregazilo i odbacilo, a koje su svete i duboko ljudske. Poštenju, empatiji, toleranciji, istinoljubivosti, rodoljublju, duhovnosti, veri, iskrenosti i ljudskom stidu. Želja mi je i velika molitva da osnovna škola 8. septembar bude upravo tako zdanje. Puno nasmejanih,
veselih dečih lica i posvećenih i poštovanih učitelja, koji će u ime velike ljubavi za dete i prema detetu ostvariti svoj plemeniti zadatak na korist ili, kako reče Dositej, polosu svog naroda srpskog.